Pozdrav svima ljudi, evo nas ponovo u Serbian Full Show. Danas ćemo igrati Slither.io 6. epizodu. Hajmo mi na igru. Ok. Kao što vidite, čekamo da se učita. Ajde bre, nemoj da me zezaš. Ukucamo ime. Full Show. Gotovo. Da izaberemo skin neki. Ovo mi je lepo. Ovaj može. Ok. Ajmo mi. Skupljamo. Joj bre. Nisam vidio ova dva lika. Beži bre. Ove reklame još. Smanjim zvuk da se i ne čuju. Ok, idemo. Koliki je, vrati. Mi, ako dogledamo dotle, ja pravim slavlje neviđeno. Ok. Koliki je ladno lik. Prati. Uzeo samo malo. Uj, neko, ne. Beži, beži, beži. Daj bre. Beži više. Nemoj da me cezaš. Koji sam noob za ovu igricu, neviđeni. Ajde bre. Ok. Probat ću da rešim ovog ovdje. Što sam i uradio? Opa, dođite mi samo tu. Pa samo tako. Dvoje sam ih rešio. Idemo sad malo da mučimo. Opa. Sad mi dođe. Ne, ajde bre, hoću da ga... Beži bre tamo. Ne. Mora neko da uhvatim. Ok. Da rešim ovog. Beži. Koliko. Idemo tamo. Ovi mali su gadni. Dođi se. Dođi, idi tu. Zašto? Ne. Daj bre više. Ti da me zezate. Dođi se. Ajme meni. Kako ovako bre? Pa to bre. Beži, beži.
Klika sam lagano. Ali daj! Ovaj skin mi je nesrećen, imamo mi da izaberemo neki drugi bre. Neki... može Nemačka. Okej. Da izaberemo. Može ovaj. Ajmo sad. Dođi, dođi, dođi. Opa, opa, opa. Znači, za sekundu smo skupili 1000. Idemo sad malo da se uvijamo. Opa. Ćeš ti da vidiš kako se igre. Joj, ovo me nervira. Nervira me neviđeno. Biš tamo. Daj sad Facebook još. Ok, ovo je sad posljednji pokušaj. Vidi koliko ima ovih. Ko da nas smo... Ovo je kraj, znači... Dođite mi sada. Ok. Dođi, evo ga. Ne, ne, ne! Sad je ovo stvarno, ali stvarno zadnji put. Nema više čekanja. Idemo. Dođi samo sada. Sad nekog da krkamo, malo da ga jedemo. Mogli bi ovog. Pojeo me za doručak, brate. Vidio. Okej. Više neću da igram pošto sam neviđeni noob u ovome. Ovo je bila zadnja epizoda Slither.io. I vidimo se mi u nekom sljedećem klipu. Pozdrav!